sve je rekla. Mali Željko je u pratnji svoje bake Marije Kulić u toku večeri napustio zadrugu. Naime, Željko imao zakazan pregled kod lekara, sa njim je otišla Marija Kulić. Međutim, pošto su se zadržali, još se nisu vratili na imanje, Miljana se vidno uznemirila, te je uhvatio napad panike, nakon čega je napravila haos u zadruci. Produkcija se sad oglasila, a Ognjen Amidžić i Miljani otkrio da je Željko dobro, te da nema razloga za brigu, a zadrugarka iskoristila priliku da se zahvali produkciji. Zahvaljujem se produkciji što mi je javila da je sa Željkom sve u redu, sada sam malo rastarećenija. Izvini što sam u tvojoj emisiji doživjela napad panike i što sam popušila 10 cigareta, jer sam se brinula. Sada znam da je sve u redu. Hvala puno produkciji, rekla Miljana, kako produkciji, tako i Ognjenu koji je trenutno u Beloj kući.